Nemam pojma, ja odu tamo sada. A zašto? Izvinite ljudi. Tek sam ustao. Meni... Dobro jutro, ako... Vi ste kustali, ja sam te kustali, niš nisam... Nije treba malo, a ja sam imam vi... Strahinja, ovo je bilo... No, neću... E, što kaže sam imala tuče sa mobovima? Strale? Kje? To je super, je ovo... Je kako sam mob zio? Strale? Napravi sebi kamen i mač. Sad te zapakuješ. Stali, juri ti zombi. Daj mi kameni sort. Ako se makice drm, to znači stralu demoni sobi, a ja odam. Okay, Minecraft. Ljudi! Vi ste što mi se pojavilo na ovom... A to jeste zombi! A kako su me sad... Kupam. Ljudi, ja hoću biti. Uski da helt. Ovo ću mazim. Pa ovaj, bori se protiv mobova.
Slenderman. А я ее самокамень и мамбол. И зомби, зомби, зомби. Gdje ti ubio? Vidimo se. Mi ćemo to bilo sve liga. Možemo ovaj tu blok. Fucking tjep. Vidim tu. Lako. Ajde. Oh shit, zabogu cel klip. To me čujete sad, ali to s vama. Zabogu, držite na čemu već gledate. To bi bio to danas.